do toga da uđete u zadrugu? Pa jednostavno mojom odlukom da treba da probam, zašto ako drugi mogu, mogu i ja. Vodim se tom rečenicom. A kako se nosite sa popularnošću koju ste stekli posle nekog meseca? Za kratko meseca? Vreme. Pa ja uopšte ne vraćam pažnju na to. Kako ljudi reaguju na ulici kada vas vide? Da li... tamo kod mene okej. Pogotovo klinci. A ovde, na primjer, kad dođete u Beograd, kada krenu, jel vas prepoznaju ljudi, jel vam prilaze? Nisam se kretala po Beogradu. A, jeste našli jakog muškarca? Da, vas da još pre tri godine smo ga našli, da. Jel vam podrška večeras ovde? Ovde ne, ali tamo negde da, jasno da. Ovo, kažete mi, spekuliša se već da čekate i sedmo dete, da li je to istina? Da, naravno da jeste. Znači, da, ja da krijem, znači ne bi bila ovde. Kako ćete podnuti trudnoću u zadruzi? Pa to ćemo da vidimo o tom potom kako bude dani napredovali i možda i da će... Ja možemo da znamo koji mesec? Naravno, šesti. Šesti? Da. Znači, moguće čak da se desi porođaj u zadruzi? Pa nismo računali na tu opciju, Bože moj. Pa narod vas voli, nije nemoguće. O, Bože moj, kako mogu da rekao tako će biti. I zove se Dečko. Mičko. Mičko, znači dečko. Preduhitrila sam te. Da, pravda. A mene zanima, vaša situacija, ta emisija koju ste snimili, tako da, to ste snimili tamo zezanja, tako, više? To sam snimila da dam jedan drugi ton emisiji, već sam objasnila da budu zadovoljene obe strane, publika da dobije priču, akteri prepoznatljivost. I to je urodilo plodom, pokazalo se kao pun pogodak i zato sam ja sad. A da li ste nas negde naslutili da će vas ta emisija vinuti u zvezde i da ćete evo sad doći čak i do zadruge? Pa nisam negde ni slutila, ni pretpostavljala, ni jednostavno sam se smejala i komentarima i meni je to sve ispalo, eto, što kažu, minus i uvek na kraju daju plus, tako da... Delujete onako kao žustra, žestoka žena, hoćete se tako predstaviti unutra, kad vas neko bude čačkao, stao na žut, trudni ste, menjate raspoloženje, to je normalno. Kako imam ćete reagovati? Imam ja dobru samokontrolu što se tiče menjanja raspoloženja. Ja sam konstantno dobrog raspoloženja. Jedino kad ja želim da vama pokažem da možda nisam, a u stvari jesam, a vi poverujete da nisam, e to je moj pun pogodak. Znači, ulazi, znači tu je neka, što se kaže, strategija. Imate strategiju neku što se toga tiče? Možda. A kažete mi, da li imate neke privilegovane uslove, pošto ste išli? Pa ne znam, nisam još dospela na to. Niste se ništa dogovarali? Ne. Znači, kao svi regularni učesnici. Da. A ne znam da li su vas pitali šta su vam djeca rekla?